Poslednji put sam ovde bio možda 88. 89. I čini mi se da je tad baš na njivi bio ovsa, pa onda je bilo sena. Znači, pretpostavljam da sam pomagao pokojnoj majci da pokupimo seno ovde. Tako je bilo tada, međutim, umeđu vremenu je izrastao ovaj bagrem. Čitava šuma, mislim. Tačno idući pravci mojih otkosa može se dođe do kraja ovog brda koje je posle Drugog svjetskog rata bilo pusto. Pa se onda neko setio, neki pametnjakovi da se pošumi selo sa bagremom. Ali naravno, taj bagrem je pošumljen na takozvanom opštinskom delu zemljišta. I na kraju ove njive i na kraju ovih njiva je bila u stvari jedna poljana, opštinska ispaša, ali sad se tu uhvatila šumetina. Žestoka. Vidiš sad na kraju ovih otkosa je znači bio proplanak. Znači odatle je maltene mogo je čovjek da se dobaci kamenom dole u pek, koje mogo snažnije da zamahne i da baci. Međutim, šuma je ovde zatvorila, znači nema šanse da se vidi dole dolina strava. Ne može to kamera da uhvati nikako, nema šanse. Vidi se jedno tamo dole lješnica. Sena i dolina pečka, međutim, nema. Bagrem je sve zaklonio. I sve će gore ovde biti. Kupina i bagrem su se udružili ovde i to je to. Evo, znači to je naša, znači njiva, gledaj. Više od 30 hektara ima, sve izraslo za poslednje 3 decenije. Ovdje. Koliko se sećam, ovde je bila njiva, sejali su ovo do 90. godina. Pa je onda bilo par godina livada i onda je nastupio na scenu bagrem, beli bagrem, najnekvalitetniji. I evo, on je toliko izrastao da je došlo vreme da se on i obara i krči, ali odavde pa na istok sigurno ima 110-120 metara i sve je ovako gusto izraslo.